Ponovo smo u studiju sa našom sljedećim gošćem. Naša sljedeća gošća je Milanka Stankić, ona je profesor, doktor srpskog jezika i književnosti. Sa njom ćemo danas razgovarati u vezi tribine koja je održana 20. decembra, koja je posvećena 100-godišnjici smrti Petra Kočića, našeg uvaženog pisca. Dobroveče, Milanka, i dobrodošla u našu emisiju. Evo, za početak, počet ćemo tako u vezi te tribine, književne večeri. Kako je to prošlo i kako su Subotičani reagovali? Mi smo prošle nedelje imali jedan književni matine ili književno popodne. Prva reakcija na sam termin održavanja je bila onako, čini mi se, burna, što znači da su ljudi bili zainteresovani. Mi smo se usklađivali sa željama samih učesnika tribine, jer Nikola Vukulić došao iz Banja Luke i njemu je bilo potrebno da bude organizovano u 14 časova da bi on mogao prosto sve to da završi što je planirao. A i profesor Nikola Strajnić, koji je bio gost, je stariji čovjek u penziji i njemu je prosto odgovaralo to vreme. Tako da je 14 časova bilo vreme kada smo to organizovali u gradskoj biblioteci. Nama je negde kao društvo za srpski jezik ciljna grupa i bila naša populacija, odnosno naši mladi ljudi koji idu u škole, tako da je i najveći deo slušalaca bio iz redova učenika i vrlo sam bila zadovoljna, zaista i ja i sve kolege koje su bile koleginice, zbog toga što su đaci bili jako pažljivi. Profesor Nikola Strajnić je jedan od osnivača komparativne književnosti u Novom Sadu, čovjek koji je dobio nagradu za životno delo, a u biti je jedan zaljubljenik u književnost. Čovjek koji govori i grčki jezik i čita helensku književnost u originalu. I on je umeo jako lepo da priča o Kočiću, što je deci naravno bilo interesantno i bili su zaista, zaista za svaku pohvalu. Meni je baš onako bilo kao organizatoru milo što i što smo se našli u prepunoj sali gradske biblioteke. I to je neki način na koji bi trebalo zapravo što češće organizovati časove, da deca sama ne osete stegu učionica i onoga što se zove škola. Čim ih izvedete u neki drugi sistem, oni bivaju mnogo bolji i pažljiviji slušaoci. Nama je bio cilj da malkice, ono što su dela iz čitanke, pretočimo u jednu drugu dimenziju i to uvek ima smisla, zato što profesor je pričao o tome kako je počeo da razmišlja o Kočiću na drugačiji način onog momenta kada je video njegovu kuću. I zaista ne možete o piscima da pričate i o njihovim delima ako ne budete u prilici da vidite njihovu kolevku i mesto gde su odrastali, jer to puno govori o samom čoveku. I tako da je bilo zanimljivo slušati. Bilo je jedna simpatična situacija. Jedan učenik iz petog razreda, čini mi se, da je najniži bio u celom objektu, na pitanje ko voli da čita, on je prvi podigao ruku i dobio je dve knjige na poklon. To sa čitanjem i sa književnošću uopšte i sa jezikom može da bude, ako se drugačije pristupi, jedan od temelja životnih veština, jedan od temelja životnih nadzora, jedan od načina na koji ćemo posmatrati sebe i svet oko sebe, jer književnost nas zaista, ali zaista uči životu. Ako smo dovoljno mudri da iz onoga što su nam predočili pisci i dali kroz dijaloge i kroz životne priče svojih junaka, shvatimo kao žive primere na kojima ćemo učiti šta treba, a šta ne treba u životu, onda smo već u prednosti u odnosu na one koji ne čitaju. Književnost nam donosi svet reči. Ako ćemo se dotaći Kočića, kad pogledate naslove njegovih
priča, kad pogledate da su to jauci sa zmijanja, da je to mračajski proto, da je to nešto što onako negde iz dubine duše jauče, jer se nalazi tu gde jeste, u vremenu u kome jeste, u prostoru u kome jeste, onda znate da ne možemo da budemo izuzeti od onoga, od onih društvenih okolnosti u kojima se nalazimo, da nas sve ono geografsko donekle određuje. Nećemo po karakteru biti isti ako odrastamo u ovoj ravnici i ako odrastamo negde u kršu. Jeli, prosto i to ima svoje mesto u karakterima ljudi. Kad pogledate, recimo, đaci u osnovnoj školi rade nekoliko dela i tako su oni koji su brinuli o udžbenicima se trudili da je po težini negde prilagođena od 5. do 8. pa su tamo i jablan u osnovnoj školi i deo iz jazavce pred sudom, mećava i onda ta neka, ako hoćemo da se igramo rečima, onda vidimo koliko je to taj neki eho koji prolazi kroz mećavu, na primjer, mm-hmm. ideš li rode. Značajno da deca prosto odjednom ih stavimo u poziciju da razmišljaju o reči rod. Mi imamo prorodu koja nam donosi bebe, jeli, koja ima rod u svom imenu. Imamo rodnu godinu, jeli, nešto je rodilo. Imamo porodicu, imamo rođake, imamo rodbinu. Imamo puno reči koje se zapravo temelje i u svom korenu imaju reč rod, što je i književnost ima svoj književni rod. Što znači da je to nešto što je od vajkada tu i što će verovatno, ako budemo umeli dovoljno dobro da brinemo, biti i u budućnosti jako važno. Znači, ako rod, porod, porodicu stavimo na prvo mesto, onda nam se neke stvari, mislim, neće više događati kao što nam se događaju danas. Sve to ima i šire dimenzije, naravno. Kaže da su zapadne arhitekte, odnosno arhitekte koje rade u nekim zapadnim zemljama, odjednom shvatile da nije dobro imati kuću sa puno velikih soba i malim dnevnim boravkom, zato što se dešava da roditelji ne znaju da je kod nekog od dece došla ekipa prijatelja i pravi žurku. I onda su sad počeli da prave veliki dnevni boravak da bi se porodica ponovo našla na okupu. Mi nemamo više ognjište, jeli? Zato što smo u 21. veku. Ali ta neka priča oko ognjišta koja treba da se neguje je nešto što će nas sigurno držati na okupu još milion godina. Tako da, književnost zaista važna. Eto, Kočić ove godine obeležavamo njegovih 100 godina od smrti, a sledeće godine se već obeležava 140 godina od rođenja. Jedna onako neobična ličnost u našoj istoriji književnosti, našoj književnosti, našoj istoriji uopšte. Čovek koji potiče iz Zmijanja i sama reč njegovog sela, Stričić i Zmijanje, onako nosi neku snagu. Kao bezbroj intelektualaca tog vremena, svi putevi su vodili ne u Rim, nego u Beč, tamo studira slavistiku. I ono što sam ja na ovom književnom skupu htjela da podelim sa đacima, ja sam na čelu Društva za srpski jezik Sava Mrkalj, koje, evo, sad još malo pa će 2 godine zvanično da postoji. I mi smo nastali u Beču, pošto hoćemo da dokažemo da smo intelektualci 21. vijeka. Vrlo zanimljiva priča. Naravno, a od tada, znači, da kažemo, prošlih 2 godine, da li ste uspeli neke ciljeve koje ste postavili na početku da ostvarite? Pa, mislim da jesmo. Uh-huh. U nekom malom obimu. Prosto uspeli smo
ove godine školske, odnosno ove kalendarske godine, a prošle školske godine, mi ih zovemo, čak smo tako i na ovaj sajtu našeg društva stavili, imali smo 17 republikanaca, odnosno đaka koji su stigli do republičkog takmičenja. Mislim da je to u poslednjih desetak, možda i više godina, najveći broj dece koji se našao tamo. To smo prepisali i tome što je prošle godine smo uspeli zajedno sa lokalnom upravom da obezbedimo jedan autobus nagradni za sve one đake koji su na takmičenjima iz srpskog jezika bili prvi, drugi ili treći, pa smo ih odveli u Beč, našli su se u zgradi univerziteta, išli su na grob Vuka Karadžića. Znači, pokušali smo da im oživimo neku priču koja je značajna, a da pritom shvate da su nagrađeni zato što su bili vredni, pametni i što su postigli neki uspeh zahvaljujući učenju. Mislim da je to jako važno da se i u društvu sve češće, zahvaljujući medijima, zahvaljujući ljudima koji moraju to da rade, zaista, jer je to njihov izbor, znači mislim na prosvetne radnike, da se sve češće pojavljuju dobra deca ispred ekrana, da pričaju svoje iskustva, jer mi smo došli u situaciju da vest nije dobro dete koje se sa medaljom vrati iz Japana, belog sveta, odakle god, nego je vest da je neko nekog ubo nožem u školskom dvorištu. Prosto, ako promenimo samo, čini mi se, meni se sve to čini i dalje jako jednostavno, ako promenimo način promovisanja, da ćemo imati mnogo bolje rezultate. Dopala mi se ideja koja je realizovana u Novom Sadu, gde su bilbordi osvanuli jedan dan sa licima dece koja su bila najbolja na takmičenjima. Tako da su svi koji prolaze... Znači, treba malo više motivacije, truda i rada kako bi se ostvario taj cilj koji vi već sad vidite, koji vodi poboljšanju i pismenosti i podizanje moralnih vrednosti i jednostavno jednom kretanju i pogledu na svet, da kažemo, normalnom u odnosu na to kako je krenuo sada u ovim novim vremenima da biva. Pa uvek su nam đaci, deca, učenici, mladi ljudi zapravo posledica. Da. I oni, ako krenemo od toga da oni kao posledica samo jesu zbir, nečije nebrige slučajne. Da. Jer roditelji su ostali bez posla. I to je sad jedna socijalna nota koja utiče na jednu psihologiju, na jednu ideologiju i na kraju utiče na ceo život. Oni misle da je jako važno da obezbede materijalna sredstva kojima će njihovo dete biti jednako opskrbljeno mobilnim telefonom ili bilo čim drugim, što je statusni simbol. A zapravo je mnogo važnije ono što će dete poneti iznutra kao moralnu vrednost. A to su, i kako to obično biva, najveće, najvažnije, najvrednije, najbogatije stvari su besplatne. I tiču se odvesti svoje dete u šetnju, držeći ga za ruku, pričajući. Možemo napraviti... Ili biti srećan što si zdrav, pa možeš da pročitaš nešto, naučiš nešto, napreduješ u nečemu. Pomerimo sisteme, uhvatimo se u koštac sa nekim nametnutim takmičenjima koja zapravo iscrpljuju sve učesnike takmičenja, a rezultati budu kobni. I čitanje je nešto što mislim da predstavlja jednu lekovitu varijantu, da smo se odrodili od čitanja i tako postali bolesni. Da, opet ta reč rod. I da li se slažete da ukoliko čitamo, mi zaista ulazimo u jedan drugi, jel tako, paralelni svet. Sad je samo važno ne ostati i ne živeti u tom maštovitom svetu, već naučiti iz njega što više i primeniti u ovom realnom svetu kako bismo jednostavno uneli i tu plemenitost i tu dobrotu i lepotu u ovaj svet realan kakav jeste. Pa evo, ako ćemo se vratiti na Mećavu Petra Kočića i ako ćemo videti tu jednu
a dešava se i u stvarnom životu. Vi kad pogledate, možete ovog momenta navesti ceo spisak imena ljudi koji su imali pa nemali. Da. Koji su se, naš Relja Knežević iz Mećeve, na početku u jednom momentu gleda svoje bogatstvo i uplaši se. Zato što je mudar, zna da u ovom našem stvarnom životu jeste to mnoštvo u jednom momentu opasno. Tamo su se i bliznile krave i ovce i žene i bilo je svega previše. Da bi na kraju shvatio da on jedan mali život svog bratića ne može da zaštiti ničim više. I jedino što im je ostalo jeste ta rečenica, ideš li rode. Ideš li rode u nešto što... Odnosno ta nada, ljubav, preživljavanje. Jeste, nešto što će označiti kretanje, da. Nešto što će označiti korak ka nečem, u ovom slučaju izbavljenje. I ostavlja nas Kočić zapitanim. Možda zaista nisu uspeli, a možda i jesu. Ostavlja nas u zagonetkama. Na samom kraju on nigde ne spominje reč smrt. Samo ima da se mrtva usta ljube u slatkoj smrti, ali ne daje poslednji čin, ne daje poslednju scenu. Imamo negde čak i priču o tome da je umiranje u snegu, u smrzavanju, najlepše zato što se pojavljuje bezbroj lepih boja. Znači, to je, vi kad biste sa đacima krenuli u analizu od reči preko značenja do primenljivosti u životu, onda vidite da i vaši đaci umeju da ponesu teret svega toga, samo je bitno da dođu na čas, a da su to prethodno pročitali. I da su u stvari hteli da dođu na taj čas gde ste ih izmestili iz učionice, je li tako, i stvorili im neke sasvim nove uslove kao na toj tribini i onda su oni prosto pokazali zainteresovanost i motivisanost. Prosto su odgovorili na to istom merom i to je jedan odličan osnov za dalju saradnju. Ja sam se potrudila da im napravim čak jednu malu igricu u kojoj su te okamenjene izraze Kočićeve dešifrovali, igrali smo se zapravo detektiva jezičkih. Ja sam inače predsjednik Udruženja Mlade igre koje sledeće godine slavi 20 godina postojanja i nama je negde cilj da se kultura življenja podigne na viši nivo i imamo već nekoliko meseci unazad projekat koji se zove Lektira na točkovima. Da. I to je nešto što... To je impozantan naziv. To je nešto što mislim da je vrlo značajno zato što se iz knjige pretvorimo, znači knjiga nam se pretvori u saputnika u autobusu, odemo u pozorišnu predstavu, sve vreme deca imaju zadatke. Posle predstave ponovo imaju zadatke, a nastavnici onda imaju negde priliku da organizuju jedan zanimljiv integrativni dan gde će to što smo videli, čuli, biti pretvoreno u jednu zaokruženu celinu. Meni je sad bilo simpatično. Išli smo da gledamo Lepotice iz Veru Šalperoa u Novi Sad i to je predstavica gde se dečaci ne stide da otplaču na kraju, zato što je zaista snažna emocija. A znate kako to dečaci, devojčice, uvrežena mišljenja ko šta može i ko šta ne može. Stereotipije. Sad mi je bilo zanimljivo, u poslednji, evo sad pravimo završni udarac u ovoj kalendarskoj godini, ponavljamo, ispitujemo se i ja pitam, sad već ne mogu da se setim za koji tekst sam pitala ko je napisao, a ovi koji su učestvovali u projektu Lektira na točkovima u horu, Šarperov, znači sad je Šarperov poznata ličnost, iako nije bio tačan odgovor, ali mi je značajno da su prosto ga prisvojili kao svog pisca i imam, mi nažalost,
Iz ovih naših severnih krajeva moramo često da odemo do Beograda i Novog Sada da bismo videli nešto na daskama koje život znače iz oblasti lektire. Možda je ovo poziv mojim kolegama i meni samo, jeli, da se neka predstavica i u Subotici napravi, a da se temelji na nekom štivu iz lektire, zato što je to deci potrebno. Ne znam, išli smo da gledamo Dečaci Pavlove ulice, gde zapravo nije napravljena ni jedna savremena intervencija u tekstu i deca su to zaista prihvatila kao najlepši poklon onome što su pročitali i doživeli su, znači sad u nekoj trećoj dimenziji, svoju knjigu. Eto, ja vam se zaista zahvaljujem na svim informacijama i na ovom lepom gostovanju. Želim vam puno uspeha u 2017. godini i sa tom lektirom na točkovima i sa svim daljim tribinama i radom i da jednostavno uspete u tom svom cilju da izdignete srpski jezik i književnost na mesto broj 1 i da zameni i tablete i telefone, da se ponovo vratimo na one stare dobre knjige i da čitamo. Hvala i vama i nadam se da će ova saradnja između mene i svih onih ljudi koje ja predstavljam i vaše kuće biti nastavljena i u budućnosti. Naravno, svakako. Pozdrav.